sa Filipom dovedemo u red ove dve kućice koje su za izolaciju inače. Filip mi je pomagao, pa je otišao tamo da pomogne Šau, ili kako već da kažem, gospodinu Ša. A ja sam dovršila ovo, pošto je gazda imao par zamerkica, neke luftove sitne ovde. Ali kao što vidite, sad je sve sakum paku, spremno za sutrašnje lepljenje blata i slame. Zadovoljan sam i na one tamo radnike isto. Uglavnom zadovoljan sam na sve poslove koje sam primio. Pazi, nisam ja sam. Ide vrlo dobro. Tu je... Ti si glavni. Dobro. Da, ti si glavni šef, mi smo pomoćnici. I tu je geometar, molim te. Geometar naziv. Ovo je moj gaz. Ja ne znam ko je... Ovo je moj gaz. Ko je geometar ovde, ja ne znam. Kad ćemo s Nadom? Nado! Onda nije Nado! trebalo da dolazi. Nado! Hoće li kosit Nada ili neće? Nado, voliš da kosiš, ali niko ti nije rekao da kosiš. Gazda, izvini. Hoćemo da radimo druge Sutra. dane, znaš, neće. Dobro. No good. That's alright, Jackson! Ali ja mislim da smo dobili jedan od najtežih posla. Pa jeste jedan najtežih, ali za rekreaciju je, ja mislim, najbolji. Ovi mladi smo. I dobro smo se organizovali. Ti ga staviš, ja tras. I bude od... Bras. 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 Imamo sad već i vještinu polako, tako da uhodamo se. To ide lagano. Ja sam mišljao oko vode i ovoga, ali mislim da je ovo bolje. Pijaki. Pa, Evo, dobro. mi smo malo promašili, ali... Ha? Daj, ja ću sad da ga Ajde, jednom. nastavi ti. Samo ti dodaj. Ali dobro nam je organizacija svakako. Svako radi, svako ima svoj posao, što je najbitnije. Jeste, tu je i Taro da kaže tehniku ako mi nešto zatreba. Da, ja pričam tehnikom kojom da udarim. Ali Boviću, hoćeš da pomogneš? I ćao, gospodo seljaci. Sakupio. A? Samo sakupio. Odlično. To je to.